Kao i u mnogim velikim američkim gradovima, vlasti u Filadelfiji u Pensilvaniji potrošile su mnogo vremena i novca za programe za beskućnike u gradu. Međutim, 27-godišnja Anne Malum smislila je sopstveni program. Ona je odustala od visoko plaćene karijere da bi pomogla beskućnicima putem svoje strasti i trčanja, odnosno džogiranja. Svoj klub nazvala je Ponovo sam na nogama. Sunce tek da je izašlo, ali Anne Malum i njeni drugari već su se okupili ispred jedne benzinske pumpe u Filadelfiji. Trčala sam kao i svakog drugog jutra. Bilo je prilično rano, oko 5 ujutru. Živim u delu Filadelfije koji polako postaje sve popularniji. Do pre 2 godine trčala je svako jutro sama. Dok sam džogirala, primetila sam grupu muškaraca kako stoje na ulici. U mojoj rodnoj Severnoj Dakoti običaj je da mahnete, kažete dobro jutro i nasmejete se prolaznicima. Jedan muškarac iz grupe me je pogledao kao da sam luda, ali posle nekoliko dana navikli su se na moje prisustvo. Anne kaže da je trčanje važan sastavni deo njenog života još od 16. godine kada se njena porodica raspala zato što joj je otac bio narkoman. Trčanje je bila važna duhovna podrška tada i još uvek jeste nakon više od 10 godina. Trčanje mi je spasilo život. Naučilo me disciplini i poštovanju i mislim da sam ono što želim da budem dok trčim. Ima nešto u stalnom kretanju što me čini živom, uzbuđenom i iznad svega uverenom da će sve biti u redu. Kada sam videla te muškarce koji su me podsjetili na mog oca, pomislila sam da je ovo moja druga šansa. Anne je dobila odobrenje lokalnog prihvatilišta za beskućnike da osnuje klub za džogere koji je počela sa 9 ljudi. Nakon prve nedelje pomislila sam da bi ovo zbilja mogao da bude prvi korak u promeni života ovih ljudi. Nakon nekoliko nedelja Anne je napustila svoj visoko plaćeni posao i fokusirala se na klub. Ona je formirala neprofitnu organizaciju pod nazivom Ponovo sam na svojim nogama. Njen cilj bio je da koristi organizovano džogiranje kao način da razvije disciplinu i poštovanje. Ta organizacija potom svojim članovima daje uputstva kako da se obrazuju i pronađu posao. Kapitan današnjeg tima, James Thorpe, je na čelu grupe koja trči pola maratona. Svi žele da budu voljeni i deo zajednice i to stvara tu zajednicu džogera. Svi znamo da ste, čim ste došli na trčanje, džoger. Za priključenje klubu potrebna je rešenost. 3 dana nedeljno trkači se sastaju pred zoru. Oni ne mogu da koriste alkohol i droge i imaju obavezu da prisustvuju sastancima u savjetovalištu za zapošljavanje. Kad smo počeli, nisam mogao da pretrčim ni 2 bloka. Bilo je teško. Bio je to postepeni napredak. Ovo je Morisov prvi polumaraton. Njegov sin, koji je vojnik u armiji, došao je da mu pruži podršku. Ponosan sam na svog oca i na ono što je postigao. On je predan. Počeo je nešto i to završava. Veoma sam ponosan na njega. Definitivno nas je motivisao da izađemo i podržimo ga. I ja ću danas trčati s njim 10 milja. U današnjoj trci učestvuje 16 beskućnika. Kada je Anne osnovala klub, neki ljudi su bili skeptični povodom ideje da bi trčanje moglo da reši tako kompleksan socijalni problem. Međutim, Anne veruje da je porast samopouzdanja najvažniji prvi korak. Primetit ćete osmeh na njihovom licu. Vidjet ćete da su zbilja ponosni na ono što jesu i to je neverovatno. Razumeti šta znači biti deo tima i pružiti međusobnu podršku je suština života. Od osnivanja 2007. klub Ponovo na svojim nogama se neprestano širio. Sada ima nekoliko stotina članova i ogranke u Baltimoru i Vašingtonu.